Dobro jutro. Pratite Budilicu, vikend jutarnji program regionalne televizije Bor. A street workout ili ulični trening je izuzetno popularan sport među mladima zbog svoje atraktivnosti, ali i zbog toga što je potpuno besplatan. Njegova popularnost je porasla zahvaljujući sposobnosti da kod sportiste izgradi snažnu muskulaturu i da promoviše zdrav način života uz druženje. Mladi kombinuju zahtevne elemente što je donelo mnogo više zabave, ali i mogućnosti. Korak po korak ova vrsta vežbanja je postala takmičarski sport, a prošle godine u Moskvi je održano svetsko prvenstvo. Prateći trendove, u Valjevu je 16. marta organizovana prva street workout radionica pod nazivom Jedan manje na ulici, jedan više na treningu. U okviru ove radionice održano je takmičenje u slobodnom stilu, dok je predavanje održao Dejan Stipić, koji je osvojio bronzu na svetskom prvenstvu u Moskvi. Ovoga jutra u Budilici prvo nagrađeni na takmičenju u Valjevu Bojan Bogataj i još dvojica članova kluba ulične gimnastike CU Bars Bor, Vladislav Ćosić i Aleksandar Simonović. Momci, dobro jutro i dobrodošli u Budilicu. Dobro jutro. Pošto ste se požalili da ste rano ustali, ja da vam se zahvalim što ste ustali rano da dođete i gostujete ovdje kod nas. Nema na čemu i drugi put. E, tako. E, sada ćemo na samom početku malo o istorijatu ovog sporta. Sport je relativno mlad, sve je popularniji, ali bez obzira na to nisu još uvijek ljudi upućeni baš u sve finese u vezi tog sporta. Pa ovako, street workout je relativno nov sport. Počeo je 80. godina i poreklom iz Amerike. Tamo su počeli neki ljudi koji su nalazili sprave za vežbanje bilo gde na ulici. I vremenom se to proširilo i na Evropu. I sada, znači 20-30 godina kasnije, ljudi pokazuju mnogo veće interesovanje i sada su najaktivniji. Ima mnogo takmičara iz Rusije, iz Ukrajine, iz Amerike i svake godine imamo i mi ovde sve više takmičara. Sad, poslednjih 4 godina se održava kao neko svetsko prvenstvo, mada zadnje godine je to baš bilo onako kako treba i svake godine sve više i više ljudi želi da se bavi ovim sportom zato što niko nema fizičko ograničenje, znači može da se bavi bilo ko, nebitno da li ima 80 godina ili 13, da li je žensko ili muško. Čak vidio sam ljude koji su izbacivali klipovi na YouTube-u koji su imali neki vid invaliditeta, da kažem, isto se bave tim sportom. Dakle, bukvalno nema nikakvog ograničenja. Nikakvog ograničenja. A što se tiče toga, pola, muškarci i žene, je li zastupljeni kod muškaraca ovaj sport ili... Ili su tu i žene umešale svoje prste? S obzirom da su muškarci tako malo aktivni fizički. Aktivni, željni, lepšeg tela, ali ima dosta i devojaka. Dobro. To je bio istorijat sporta. Što se tiče samog kluba CU Bars, hajmo neku reći o tome. Počeli smo organizovanje kluba, to jest u završnoj smo fazi. I očekujemo da to bude gotovo za koju nedelju, tako da ćemo da počnemo da vršimo upis novih članova. Isto godine nisu bitne. Važno je samo da nas ima dosta i naravno da se svi trude i tako vodit ćemo nove članovi na takmičenje. Naravno, sve zavisi od njih koliko oni napreduju. Da, koliko se budu trudili, naravno. A koliko dugo postoji klub? Klub smo nezvanično organizovali avgusta prošle godine. I sad smo rešili da budemo zvanični klub. Da, da se registrujete zvanično. A kako se snalazite? Kako finansijski izlazite na kraj? Je li skupo ili teško? Imate li pomoć od nekog? Pa trenutno sami to sve radimo. Znači, budžet roditelja. A nadamo se i tome da ćemo da imamo neku podršku nekog sponzora, neko da nam izađe u susret. Trenutno treniramo sad u parku kod, u Lavrint parku kod škole 3. oktobar. I tražimo sad neki novi park koji će da bude prostrani sa više sprava, gde bismo mogli slobodnije da radimo. I sad, ne znam, vidjet ćemo sponzora ako nađemo. Nadamo se da će oni koji imaju mogućnost imati sluha i za ovu vrstu sporta kao i za ostale. Jer prevashodno najbitnije u svemu jeste da se mladi što više bave fizičkom aktivnošću i da se mladi sklone sa ulica. Naravno. Da čujemo nešto i od tebe. Reci nam nešto o ovom takmičenju na kome ste bili. Pa takmičenje je bilo u Valjevu. To takmičenje je bilo podeljeno u dve celine. Freestyle i ponavljanje. U ponavljanju su bili discipline, sklekove, propadanja, zgibovi, apsolutni zgibovi.
Ja sam učestvovao u freestylu kategoriji 9-5-9-6. Tu su bili još naša tri člana iz ekipe, dok je jedan učestvovao u kategoriji 9-4-9-5. 9-4-9-3. Sve jedno, a šta to znači? To su po godištima kategorije 1994. E, dobro. Znači, ja sam uzeo prvo mesto i takmičenje su sudile tri sudije iz Srbije. To je bio treće plasirani u Moskvi, Dejan Stipić, Nenad Vasić iz Beograda i iz Banja Luke, Pavle Đurđević. Takmičenje se su, znači, gledali, na takmičenje su gledali formu, najbitnija forma elemenata, znači statika, dinamika, eksplozivnost i kombinatorika. Mnogo toga je trebalo uložiti i odraditi da bi se osvojilo prvo mesto. Da, naravno. Da. A ti si osvojio prvo mesto, a ostali takmičari, ovi naši borani, kako su prošli? Pa Nikola Vučković je zauzeo četvrto mesto, Vladislav Ćosić je zauzeo sedmo mesto, Aleksandar Simonović je šesto i Milan Ivić je peto mesto. Da. Koliko je vas učestvovalo? Nas petorica. Vas petorica iz Bora. A koliko je uopšte bilo masovno to takmičenje? Koliko je članova bilo? Oko 200 takmičara je bilo. Onda je odličan rezultat. U stvari, svi ovi rezultati su odlični. Da, naravno. Sa obzirom na broj učenika. Evo imamo prilike, odnosno naši gledalci imaju prilike da vide sada dok mi razgovaramo. Šta možemo da vidimo? Evo, ovo je moj freestyle, ovo se zove element CTI, Close to Impossible. Ovo mi je pomogao tu, asistirao mi je Nikola Vučković. A to znači snimci sa takmičenja, evo tako? Da. Evo neki kao carski zgib. Bog mi jeste carski, ovo nije lako raditi. Dobro, to je to. A recite mi meni, gde sve možete da vežbate? Jedna od dobrih strana ovog sporta je to što je treniranje u stvari besplatno na neki način. Da. I može da se vežba bilo gde, jel? Skoro pa bilo gde. Pa da, dešava nam se tako, na primjer, zađemo, pošetamo ulicom i onda vidimo neku banderu i onda kao, ajde, neku zastavu. Dobro, morate da vodite računa o sigurnosti svoje, da čuvate imovinu, to svakako. Ne, naravno. Da, malo se šalimo. Ali uglavnom možete da vežbate na mnogim mestima u gradu. Da. Naravno. Gledamo prvo, naravno, da to bude sigurno ili da ne napravimo neku štetu, ali prvenstveno da se dobro zabavimo. Da. Recite mi, kakva su takmičenja, u stvari imali nekih takmičenja u najavi, nešto, šta planirate dalje? Pa ima sledeće takmičenje u Čačku, koje se održava 19. aprila. Broj takmičara još ne znamo, još nije sigurno, ali... Šestorica. Pa da, za sad su šestorica. Dobro, ima još vremena možda. Ima vremena, naravno. Biće mnogo više takmičara nego u Valjevu. To smo videli na Facebook grupi. Ima dosta prijava, tako da će biti mnogo jače takmičenje i bit će mnogo teže. A kako se vi pripremate za takmičenje? Jer tada vežbate češće i više nego inače ili ste stalno aktivni pa vam i ne pada teško da se pripremite za neko takmičenje? Pa, uglavnom imamo takmičenje pred, to jest treninge pred takmičenje imamo dva puta na dan kako bi se što bolje spremili i da bi ostvarili bolje rezultate. Ovako treniramo jedan put na dan po sati po vremenu, šest puta nedeljno, jedan dan odmor. I imate jedan dan odmor, dobro. Da, naravno. Dobro je. Dobro. Ništa, evo, ja vam želim puno sreće u daljim takmičenjima i da se što više omasovi ovaj sport. Mi ćemo i medijski, naravno, propratiti kao što smo evo i sada, pa ćemo vam, verujem, pomoći bar malo tim medijskim praćenjem da sport postane popularniji kako u Timočkoj krajini, tako i u Boru i evo, verujem da će imati sluha, kao što rekao, i za taj vaš klub da vam pomognu koliko budu mogli omogućiti. Hoćete neku poruku za kraj svima koji nas gledaju, zašto se treba baviti baš street workout? I da pozdravimo mame, evo, jedan pozdrav za mame. Ćao, mama. Dogovorili smo se, ja znam malo da zaboravim. Poruka za kraj. Pa, u principu može svako da se bavi tim zato što je, ne znam, zdravo, zato što, kao što kažu ljudi, u zdravom telu je zdrav duh. I u tome jeste, na primjer, smisao izbacivanja tih klipova na YouTube-u, čisto da bi motivisali što više ljudi da treniraju i da vode računa o svom zdravlju. E sad, nebitno da li se oni takmiče ili jednostavno to rade zbog sebe, ali bilo kakva fizička aktivnost je poželjna. Dobro. Klip.
zamalo da zaboravimo YouTube, nešto ste hteli i na tu temu. Da, sad smo u fazi snimanja klipa i izbacili smo na YouTube jedan trailer koji je stigao, to je 1600 view-a smo imali, da. I sada treba uskoro da završimo i ceo klip, pa ćemo ga objaviti na YouTube. Eto, odlično, moći će i tamo da vas vide. Ukoliko neko želi da se učlani u klub, gde i kome da se javi? Pa nama na Facebook stranici, ceo bar, Street Workout, i može tu da se javi, pa ćemo se dogovoriti mi sve sa njim. Eto, dobro. Hvala vam puno još jednom, momci, i vidimo se nekom narednom prilikom sa još nekom medaljem, nadam se. Nadam se.